Dečko, dobro došao. E, gde je Aleksandra? A ovo je bio Viktor Savić. Si dobro? Jesam, Bogu hvala. Ti? E, si čuo sad šta sam rekao kad, povodom ovog filma Vera? Imam utisak i mi stalno nekako pokušavamo da izdvojimo lepše nijanse svega što se radi i negde gledamo sa lepše strane. Sve, tako da nekada nismo objektivni, ali evo, sad subjektivno, objektivno, moram da ti kažem da mi se jako dopada. Hvala. Da. Ja ga nisam gledao, nećeš verovati. Ozbiljno? Da, bio sam na premijeri, bilo je neki haos sa kartama, onda sam ja moje karte dao gostima, a iskren da budem, nešto mi ne prija to na premijeri, da gledam film. Da. Da, tako da otići ću sad malo kad se smiri, pošto su krcati bioskopi i dalje. Mm-hmm. Evo, već je do 50.000 došlo za, ne znam, toliko kratko vreme, super. Svi hvale film, tako da eto, malo kada se primiri situacija, otići ću da pogledam. Da, dobro. Izuzetna glumačka ekipa. Mislim, meni se prvo sviđa što Jovana Stojiljković igra glavnu ulogu, jedna od boljih mladih glumica, ali ta izvedba vas dvoje u nekom trenutku kad imaš partizansku uniformu i kad si neki komesar, šta si, komandant, negde me podsjetila na i tako, ali to mislim da je kompliment i po tom kako izgledaš i po tome kako nekako nastojanje. Prvo njoj je bilo Snajka i se obaramo iz onih povratak otpisanih. Kao Dragan Nikolić u najbolje vreme. Opa, hvala, da. Veći kompliment, stvarno teško da mogu dobijem. Pa, mislim da će ta naša linija ljubavna, zapravo, mene to i privuklo, prvo što kažeš Jovana Stojiljković, naravno, onda ta linija koja, ona se kroz, stvarno prepličuju se kroz život razne neki muškarci. Međutim, taj kog ja igram je njena ljubav iz detinjstva, tako je, da, iz Leskovca i onda se to negde opet se spajaju, razdvajaju, spajaju. Tu nastaje jedan ljubavni trougao između mene, nje i Kaće, koju igra Miona Marković. Jeste. Ali to će sve biti u seriji, onako mnogo. Kada treba serija da izađe? Pa nešto u januaru, ne znam kada, druga polovina januara. Dobro, u svakom slučaju zima neće biti baš toliko bez veze. Da, bit će. Tako nam se nešto čini. Kad je Leskovac u pitanju, tebi baš taj grad negde legao po tonu zbog filmova. Kako je prošao ovaj tvoj? Da igraš glavnu ulogu. Bilo jednom u Srbiji. Film je prošao okej, ali je serija prošla fenomenalno. To je na RTS-u dugo nije bila gledanija serija od te. I ljudi su oduševljeni. Pa pričali smo, jedna pozitivna priča, porodična onako. I onda kada je bila ova ponuda, ja kao, nije valjda ponovo sad, pa ne mogu da igram. Međutim, on je jako rano otišao iz Leskovca i onda smo izbegavali to da ima dijalekt. Osim u tim nekim scenama flashbackova gde smo Jovana i ja, gde smo mi pomalo ubacivali čisto naznake svega toga da ne bude gaženje. Jesi nešto porastao u posljednje vreme? Pa da, izdužio sam se. Da, ali ozbiljno. U dobroj si fizičkoj formi, to je zbog ove emisije? Pa, više zbog, krenuo sam da treniram, spremam onaj film, pričali smo, pominjali smo i to, Megdan, Aleksa Balašević. Veri mi da sam zaboravio, pretpostavljam gledalci. Da, to je nešto, treba da igram, ali to je o tom potom, treba da igram borca u ringu MMA i tako dalje, tako da sad, jer moram da krenem i u ring i u sve te... Je ti blisko uopšte to? Čini se da jeste, ti si nekako gradski čovek, mora da si nekako i tu spreman. Kao da li mi je blisko to ring i ostalo? Da. Pa ne toliko. Svojevremeno kao klinac sam boks trenirao malo, ali i karate kad sam bio baš mali. Bijesko partizan. Da. Ali ne, tako da sada ću morati, ali da bih ušao u ring moram ipak da imam, da bude malo konstitucija, da bude jača. Tako da sam krenuo, već 3 mjeseca treniram. Bravo. Pa da, dobro, za sve je dobro. Rekli su mi neke kolege, pošto ja nisam gledao tu predstavu, ja sam gledao Mačka pečena i o tome smo pričali, to još uvek nekako šuri, što bi se rekao. Da, super je, stvarno, super ide. Da. Imamo gostovanja, to je po Srbiji, svaki put su ono, što bi rekli, standing ovations. Da, lepo izgleda tu paru, da ti kažem. Eto, ta Jovana Stojiljković, a što se mene tiče, i ta Jela Đokić izgleda neverovatno u toj predstavi. Ali su mi spomenuli neku predstavu koju ja nisam gledao, Šećer kocka. A, Šećer je sitan nosim kada je kocka, pa da. Tu su mi rekli da si neverovatan. Ih sad, hvala kogod je rekao, ali da, pa to je predstava s kojom smo mi otvorili Teatar na Brdu. Kolja Nikola Peković je pisao i režirao.
Andrija, Aleksandra Tomić i Sloboda Mićalović igraju i ja. I tu je predstava za koju mi nikada nismo reklamirali. Ako je krcata, to možda dođe do karata. Ne znamo kako ali funkcioniše. Znaš što se čini za to vaše pozorište? Imaju pozorište koje stalno prave premijere i super je. Nama je drago, imamo i goste, imamo o čemu da pričamo, fenomenalno. I oni, ali i ovi drugi koji nekako idu polako sa tim, postoje nekako imaju stalnu publiku. I znam za neka, na primjer, Zvezdara teatar je tako da pet minuta izađe, sve se proda, sve karte se proda. Tako je krenulo i kod nas, hvala Bogu. Imate i vi neku svoju publiku, ali tako? Imamo, da, već su ljudi navikli i to je ono što je nama i bio negde cilj, da naviknemo ljude da će da pogledaju dobru predstavu, da nije ni bitno da mi sad najavljujemo posebno gala, premijera i ostalo sve. Nego da, i ne mora da bude uvek komedija, nego ljudi jednostavno dolaze jer znaju da će biti dobra predstava, tako da, dobro, malo po malo. Da, e sad kad su predstave i kad su dobre predstave i kad su predstave koje su prodale svoje nastupe za mesec dana unapred, jedna od tih je ovaj voz, ovaj inspektor, Boško Buha pozorište, koji je na sceni kod Vuka. Tako da, Ubistvo u Orient Expressu, da. Ma da, to je isto. I to sam gledao i tu ste kao ekipa fenomenalni. Dobri kostimi. I kostimi, scenografija, sve. Mislim, ajde, taj tekst je takav kakav je. Sve je jasno, nema tu nešto sada da ga mi previše upropastimo, što se kaže. Tako da, a i ansambl pozorišta Boško Buha je fenomenalan. Tako da, sve to... Ali samo ti kažem, nekako prvi put da imamo ideju ja posle dužeg vremena, da je... bez obzira što ste fenomenalni stalno, da je ovo jedna predstava koja, boga mi, je onako hit predstava. Jeste, da, hit je predstava. Znači, ta scena kod Vuka je zahtevna. Znači, ona tu mora da okuplja svoju publiku. Da. Mi se stvarno više, ne znam, toliko smo više i čekamo. Ajde, da ne ponavljam sad stalno tu priču, ali eto, sve kao ide svojim nekim tokom. Nadam se da ćemo stvarno dobiti naše pozorište, jer potpuno je drugačije kada imamo tamo u Vuku i problem, jer smo okruženi kafanama koje pun gas cepaju od 8 uveče. Taman kada krene predstava, ma da. Pa pre dve, tri izvedbe je bilo tišina na sceni. Mi glasno i razgovetno čujemo i kada sanja, želim biti s tobom. Pa čekaj, ti baš nisi imao razloga da se žališ. Ti voliš te 90. Da, ali sam bio u vozu negde drugde tada u tom trenutku u glavi. Tako da jako je teško igrati publici, jako je teško da posmatra, ali dobro. To je negde eto, kao ćete kafane ili ćete pozorište, ajde, klasika. Da. Dobro, Andrija Milošević tu kao... Kao Poirot, da. I iznenađenje za one koji... Znaš, postoje ljudi koji su vrlo pozorišni i kao daj da vidimo kako će to da... Ma da, kritičari svi. A u stvari fenomenalno. Ne samo pozorišni, i fudbalski, svi smo kritičari i selektori. Ajde. Htio sam to na kraju, ali ajde sad. Ajde ti, kako si gledao? Znaš, juče Aleksandar i ja posvađali su ovdje. Stvar. Da, zato što nismo baš toliko išli daleko. Ja sam u fazonu da igrali smo super tih 70 minuta. Samo smo igrali dobro. E sad nije onaj od ozgo pogledao baš dobro da to bude i 90. Pa da, mislim da on ne gleda futbal, ali... Misliš? Da, mislim da ne treba tu previše da očekujemo. Ali mislim, to je stvarno ono klasika naša, da li je to naš mentalitet ili šta već. To je neko takozvano buđenje priče i prevelika očekivanja, uvek je to tako. I onda prevelika razočarenja i napad i drvlje, kamenje i ostalo. Što se mene tiče, eto, kao protiv Brazila, šta ti možda radiš protiv Brazila? Super smo prošli. Sad ova druga utakmica moglo je da bude i bolje, ali mislim, naravno, svi smo se iznervirali, svi smo, jer kao imaš pobedu već u šaci, onda primiš dva gola kakva se u tim situacijama ne primaju. Ali opet, šta da radiš, to je svetsko prvenstvo. Gledamo, ložimo se iz utakmice u utakmicu, a pa sad šta bude. Gledamo, ložimo. Pa da, nema. Jesi ložiš na ovu utakmicu sa Švajcarskom? Pa ne toliko, iskreno. Mislim, ložim se, ali nemam prevelika očekivanja. Pa nemam prevelika očekivanja generalno od naše reprezentacije, od saveza, od sporta generalno. Ma da, pa mislim, to kao ja sam od početka bio negde objektivno to gledao, ako prođemo grupu, to je baš veliki uspeh za nas.
Na kraju krajeva, naši ljudi to pričaju, a Pixi je u onom intervju u prvom na konferenciji za štampu pričao da je on presrećan što smo mi uopšte tamo. Tako da to je negde realna slika. I ako ti to kaže on, pa šta ti očekuješ sad više od njega? Mislim, stvarno jeste već uspeh da smo mi otišli na to. Je ti falio neko? Od kad su loši rezultati, onda mi tražimo šta nam fali. Vlahović nam falio u ovim utakmicama koje su za nama. I evo danas, ceo dan se po nekim medijima tad neka tema prepričava ti loši odnosi. Da, ma dobro, klasika naša. Nije spreman, Instagram kaže Vlahović, kaže na Instagramu ja spreman. Da, ja ne znam gde je to on rekao na Instagramu, kad on čovjek, ja mislim, nema Instagrama. Je li tako? Pa ja, kako se gleda. To nama javili iz Katara, baš novine rekao je. Sad ja tim kažem... To su razna. Moguće da to ovi švajcarci spinuju, pa su i uspjeli u tome. Ali nema šta, pa mislim, tako je kako je. Meni jedino, kad ja budem razočaran, je kada vidim da, evo, gledaš sve ove ostale utakmice, svi daju poslednji atom snage, vidi se da ginu za grb, svi se ponašaju kao da je to bojište, a ne fudbalski teren, sve reprezentacije. Onda kad vidiš, ako vidiš da naši tako nemaju taj odnos prema igri, to je jedino što može me razočara. Koga bi pohvalio? Kao koga bih izdvojio? Pa dobro, eto, Vanju u prvoj utakmici, naravno. Pa mislim, stvarno, eto, iskreno, samo nek daju sve od sebe. Ja sam veliki fan Tadića, tako da, ali kažem, nebitno je potpuno, stvarno, samo da vidim onaj žar u očima kao što vidiš kod Japanaca, kod Južne Koreje, kod ostalih, to pa makar izgubili koliko god, ali ako vidiš da se oni do posljednjeg trenutka bore, to je već meni dobro. Dobro, ili do posljednjeg atoma snage vozite ove bicikle kroz Srbiju? Uf, da, izvozali smo ih stvarno. Je li ono zanimljivo, stvarno? Znaš, ja stalno, i kada sidim, ja gledam, zato što nekako na drugačiji način to donesete. Ja često imam ideju, ma šta ima da se ide u Srbiji? Ja stvarno, ono, već ova korona nas je izmučila sa tom nemogućnosti putovanja. Ali vi stalno pokazujete da ima. Ima, i to što mi pokazujemo nije 5%, bukvalno, šta sve može da se vidi, šta sve ima. Možemo da radimo 20 sezona, svaki put ono veslo, bicikl, sad ide sljedeća sezona daska, to su skije i board. Pa ti nemaš problema. Pa da, nemamo nigdje zapravo problema, pogotovo sad kad jaca tu onako podela posla i to. Da, je li ima nešto što nismo rekli, a da sad trenutno radiš? Znam da mi je bilo na papiru, ali idemo, pričamo ovako. Da, pomenuo bih to neko, taj muzički deo moje karijere, izbacio sam, da, novi spot. Sad sam tu upao u tu ekipu sa Đusom. Đus koji je meni bio uvek na tom polju. Režije, molim vas da mi spremite to, da pustimo. Da, idemo dalje sa svoje pesme i tu moj Ćale peva refren. Da, to je onako tu neka saradnja između nas dvojice. Onda se Đus, svidjela mu se pesma, onda me je zvao u taj njegov label 93 Sigma, tako da sada po prvi put onako imam i tu neku... Uvijek sam govorio, ma dobro, to mi je hobi. Pa da, o tom potom. Mislim, znamo da je tata to, mislim, muzicirao i stvarno dobar u tome. Tako je, ma naravno, da. Ove Irene Miškolci koji radi ove spotove, genijalno, čovjek najbolje to radi kod nas. Ja se izvinjam gledaocima, moram da gledam spot. Da, evo, 93 Sigma label. Tako da, eto, sad prvi put imam ekipu neku iza sebe i negde sam, eto, stvarno ponosan na taj deo, jer uvek sam smatrao da je, naravno, ima i ostalih, ali da je Đus kod nas, što se toga tiče, broj jedan. Tako da, eto, sada sa njim to zajedno i sa celom njegovom ekipom, pa malo po malo sad već spremam i novi spot koji se zove Za klince. Isto Rene režira i montira i snima i sve. Imaš sreće da se ne razlikuješ od tih o kojima pevaš, još uvijek te drži taj, i sad još kad treniraš. Da. Čekaj da ti kažem, on je rekao prošli put, ja neću takvu najavu, zato što sam se iznenadio što se probudio, što je došao u emisiju, opet mi iznenadio. Denis, hoćeš da uvedeš malo do mene? Naravno, pa da, pa kako ne? Demđo, mate. Pa kako ne? Ej, dobro, došao. Druže. Si dobro? Odličan, brate. Kako ste vi?
Evo pričamo, čovjek snimi novi spot, ti si vidio taj? Da, pa pratim ja njezu, znam odavno za ovaj, taj njegov izraz umetnički. E, dobro. Ove, a si čuo da je prošao na Amazonu njegov film i serija? Golden Boy. O, Golden Boy. Da, da. Pa, GB. Pratim i ja sve, naravno. I juče nam bili mi producenti i tako dalje. Ajde pred nego dok ste zajedno samo. Jel pratiš futbol? Jesi gledao uopšte futbol? Jesam. Pratio sam manje više sve tekme. I kako, koje ti je razmišljenje, kako ti je mišljenje? Pa nemam pojma, čekamo sa Švajcarce, šta znam, mislim. Pa ne, mislim, to je to, nema šta, igramo, borili su se ljudi, stvarno. Nismo imali toliko sreće, malo smo se, ja mislim, čak i opustili u neku trenutku. Ne znam, nisam ja neki sad znalac, ali mislim da su se borili stvarno muški, tako da ono... I deluje mi stvarno bolja reprezentacija nego ikad do sad, i po igri, i po svemu, ono. Jesi optimista za ovaj susret sa Švajcarskom? Jesam, što nisam. Mislim, jaki su oni Švajcarci, ali... Dobro je da sam te uveo da napravio malo ravnotežu ovde. Viktor me odumao sa... Da, ja ne očekujem ništa, to sam rekao. Nemam neke očekivanja, ali da, treba biti optimista, naravno. Dobro, jesi gledao možda seriju Bunar i o tome ćemo da pričamo ovaj gospodin i ja. Da ti kažem, meni to... Stvarno. Stvarno. Na režim. Kaže, e, ne valja ti spot ništa. Jedna od boljih serija koja se trebno pojavila. I ovaj mladi gospodin ovde, opet izgleda, gde god ga stave, on se dočeka na noge. Pa zlatni dečko. Zlatni dečko. Hvala ti puno što si bio sa nama. Hvala vama, uživajte. Idemo na džingle, a ja ću da najavim mog sledećeg gosta, malo da mu posvetim pažnju. Spotlight na mladu, novu, veliku glumačku zvezdu. Denis Murić, ja zahvalan što se probudio i došao u emisiju. Sve mlađi. Idemo na džingle.